Mladi stanovnici šabačkog sela Drenovac su se okupili, osnovali svoje udruženje i u okviru njega stalnim akcijama i aktivnostima poboljšavaju uslove života na selu. I nedavno su organizovali akciju uređenja centra sela. Pokrenuli su i svoj sajt sa online bibliotekom. Zbog čega ovo radite? Ko će drugi da uredi ovo naše selo ako ne mi koji ovde živimo? Mladi Drenovac, kako sebe zove ova družina iz sela nadomak Šapca, odlučili su da život na selu promene na bolje. Jako je malo omladine u selu i sve više omladina odlazi odavde jer ne vidi neku perspektivu u selu. Ovo što nas je ostalo, mahom smo aktivni i trudimo se da ulepšavamo ovo naše mesto koliko god možemo. Kad se udruže, ništa nije teško. Momci kose i kopaju cvetne leje, dok su devojke zadužene za čišćenje i sadnju cveća. Imamo svake mesec redovne sastanke. Na tim sastancima predlaže, svako iznosi svoje mišljenje i nove ideje. Ali ovako, ove veće akcije, to sve zavisi od doba godine. Na primjer, sada je proleće, krenula je trava da raste i sad ima malo više posla dok se sve uredi. Posle je sve to lakše, brže. I oni najmlađi krenuli su stopama starijih komšija. Nije mi uopšte teško, došao sam da ulepšam svoje selo. Došli smo ovdje danas da kosimo, malo čupamo travu i to malo da raspravimo selo. Kako kažu, nije im cilj da stalno čiste. Cilj našeg delovanja nije samo rad sam po sebi, već i podizanje svesti nekim budućim generacijama o ekologiji i uređenju. Pokrenuli su i svoj sajt. Najponosniji su na online biblioteku, za koju tvrde da retko koje selo ima. Na tom sajtu možete pronaći slike Drenovca, važne telefone u Drenovcu, te neke informacije, ali odskoro se tamo nalazi i elektronska biblioteka. Ova družina pokazala je da im ništa nije teško, jer žele da žive u lepom i uređenom mestu. Đorđe Mijajlović, Televizija Nova. Nju ste zavoljeli u seriji Lisice. On vas je osvojio kao pikac u Vratiće se rode. I mnogo uloga kasnije, Jelena Stupljanin i Bojan Dimitrijević život su nastavili u dvoje, zvanično pre gotovo dve godine, ako smo mi dobro izračunali. I možda je samo subjektivni osjećaj, ali nama se nekako čini da od kada su zajedno nižu sve više i više glumačkih uspeha. Tako da ovog četvrtka među nama govorimo o novoj predstavi Pučina, govorimo i o jednom kratkometražnom ostvarenju koje se zove Sve kako treba. Tako da, dobrodošli, Jelena, i dobrodošli, Bojene. Hvala. Hvala vam puno što ste nam došli ovako zajedno. Sad mi je neobično, ja između vas ovdje sedim. Ali zanimljiv mi je taj vaš odnos koji je malo stariji praktično od ove lude situacije u kojoj živimo. Što znači da ste vi, vaš brak, započeli baš u ovo doba karantina i ovog ludila. I kako vam ide za sada? Tako nekako, u stvari, malo kasnije, malo ranije, malo ranije u stvari, da, ali je interesantno da smo u ovo vreme, pre sad će već tri godine, jel tako, radili predstavu u Jugoslovenskom dramskom pozorištu Zašto je poludeo gospodin R. I spremajući tu predstavu smo se zavoleli. Više nego kolegijalno. I tako je sve počelo. Tako da, da, ima veze sa ovim vremenom. Da, i sad kažu taj karantin da je, mislim kažu, ne kažem i ja, da je izazov za svakog čoveka, da je izazov za sve odnose, da je izazov za odnos sa decom, a naravno i za odnos sa bračnim partnerom. Kako ste vi prošli kroz sve to? Pa mi smo prošli što se toga tiče fenomenalno, jer su nas obaveze s obzirom da smo tako sveži, zapravo samo udaljavale jedno od drugog, tako da je sve stalo. Mi smo imali vremena, svo vreme ovog sveta jedno za drugo, tako da smo uživali u tome, uživali smo u tome da se i odmorimo od posla, a onda je u stvari samo krenula potreba za poslom, to jest on je krenuo da nedostaje, a mi smo stvarno prošli sve to vrlo, vrlo lepo. E dobro, krenuo i posao. 10. aprila u Jugoslovenskom dramskom ti si imao premijeru Pučine, Nušićeva. Tako je, tako je. U režiji profesora Egona Savina, koji je također i adaptirao tekst, koji je potpisao, to jest uradio i scenografiju i izbor muzike. Scenski govor je radila profesorka Ljiljana Mrkić.
fenomenalne kostime uradila Lana Cvijanović. U predstavi igraju glavne uloge Sloboda Mićalović i Nenad Jezdić. Tu su pored njih Ljubomir Bandović, tu je Vesna Stanković, Nebojša Milovanović u alternaciji sa Goranom Šušljikom. Tu je još i Bojan Lazarov, Maja Kolundžija i dete glumica Bogdana Obradović. Dobro, dosta vas je. Da. I Marko Vačević. Marka sam izostavio, izvini Mare. Kako ti, na primjer, podneseš jednu Bojanovu premijeru? Jel onako jesi, ili budeš u grču ili gledaš kao običan gledalac? Ja činim se da imam veću tremu nego... Jel da? Zato što u stvari znam šta je proces i kroz što svi glumci prolaze, odnosno ja lično sam veliki tremaroš, pa onda se trudim da to ne prenesem na Bojana, koji mislim da to nekako podnosi dosta smirenije i opuštenije od mene i u stvari... Ja lično učim od njega da budem više takva. Da se malo opustiš i ti. Da se malo opustim, ali kada on ima premijeru, onda ja tu svoju tremu ispoljim. Da. Taj Nušić nam nekako je iz decenije u deceniju sve zanimljiviji. Sve je neverovatnije koliko su neke stvari iste. Sve je neverovatnije kakav je to pisac bio i koliko nas je poznavao. Jel postoje elementi u pučini koji su ti tipični Nušićevski momenti primenjivi i na današnje vreme? Kako da ne. Slažem se, ovaj tekst bukvalno kao da je savremen tekst. Čitava radnja komade je jako aktuelna. Tu je jedna neutoljiva glad i žeđ za uspehom koja je u današnje vreme primarna u društvu. I tu je, tekst je, da pomenem, pisan 1901. Znači, prošlo je 120 godina od tada. On se bavi nekim temama koje su i društveno ovde sada trenutno jako aktuelne, a to je korupcija koja nas očigledno nikad nije ni napuštala. Samo se mi ne sećamo da je to i nekada bilo tako. I to je korupcija koja prodire u sve pore društva, u sve... bukvalno od porodice do ljudi koji su bliski toj porodici, do i samog ministarstva. Zanimljivo je da se afere koje procure u javnost zataškavaju izmišljenim aferama. Eto, o tome se radi u komadu. A mi mislimo da su mediji sada nešto drugačije, da se to nešto mnogo promenilo. E dobro, sad mi kod tebe ovog 15. aprila treba da najavimo Martovski festival. Tako je. Martovski festival koji je pomeran u stvari zbog već ove situacije. Tako je. Tako da konačno će se održati sledeće nedelje. Od 19. ili tako, od ponedeljka? Počinje, da, u ponedeljak. A film u kome ja igram, koji će biti premijerno za našu publiku, za srpsku publiku prikazan, to će biti srpska premijera, dakle, je 19. Ne, izvinjam se, 21. 21. u 19 časova. I to je taj film Sve kako treba, ili tako? Sve kako treba, tako je. Režirao ga je Nikola Stojanović, scenariju je napisala Nađa Petrović. U filmu pored mene igraju Anita Ognjanović i Zlatan Vidović. I film je već osvojio nagrade na inostranim festivalima, nagrade žirija, nagrade publika. Evo sad će biti prikazan i kod nas. I već sam pričala o tom filmu, ali ono što bih voljela opet da istaknem je koliko je značajno to što se... U filmu tema koja se obrađuje je između majke i ćerke, što je vrlo zapravo neuobičajeno za naše filmove. Uopšte da se odnos dveju žena koji se ne bazira na odnosu sa muškarcima, već je to odnos koji je suštinski bitan, znači između majke koja slavi svoj rođendan, dakle film se dešava na njen rođendan, koja ulazi u te neke famozne 40. za ženu, a ćerka koja je tinejdžerka i koja sebe negde otkriva kao ženu. Boga mi nije lako ni jedno ni drugo. Nije lako ni jedno ni drugo, tako je. A majka, moj lik, Jovane, se trudi da sve bude kako treba. I da li će biti ili ne, na kraju tu se pojavi figura oca, koji zapravo nije deo više te porodice, ali
provejava kroz očinsku figuru koja je pre svega potrebna ćerki, ali i majci donosi neka njena ranija neuspešna iskustva. E sad, mi smo našli nešto gde ste vas dvoje zajedno iz 2018. godine. Da, jedan deo kada ste vi pomagali svojim mlađim kolegama. Pa bih ja volila da mi to sad pustimo pa da nam vi kažete kako vam se to čini sa ovom distancom od 3 godine. Da. Sve mi se pomešalo. Ljubave, ti si najveći poznavalac epske poezije ikada. I? I potomak Mljavčevića. I? Moja omiljena žena. Od svih drugih omiljena. A jeste, da. Njih 20 ispred zgrade viču Vlado, vodi me kući. Možda se sve razbeže kad im pomeneš kredit. Hajde, prislišaj me još jednom, molim te. Nije mi ni do čega kad se pomene kredit. Zato se i brinem, Vlado. Ako večeras ne dobijem te pare, sutra možemo da se pakujemo iz stana. Neće nam pomoći ni tvoji testovi za modernu ženu. Iako si se genijalno toga setio. O, galupčici! Eko, dobro. Ali kako vam ovo deluje, Bojane? Kada gledate ovaj snimak, jel bi voleo da igraš sa Jelenom? Onako, da budete direktni partneri, ne znam, kako da ne, kako da ne. Mi se spremamo za to, do duše neke druge obaveze nam ne daju dovoljno vremena da to privedemo kraju, ali bukvalno mislim da smo idealni partneri i profesionalno, zato što mi smo od onih parova koji zapravo donose posao u kuću. Veoma mi razgovaramo o glumi. Kada ja radim, ona mi jako pomaže svojim savjetima, kao što se nadam da ja njoj pomažem. Tako da uvek smo skladno. Jednom sam čak i režirala nešto što sam radio, tako da idealno sarađujemo, ne samo privatno, nego i profesionalno. Mnogo lepo čuti. Jeste, ali mislim, jedna stvar zapravo je ta da ja cenim Bojana izuzetno kao glumca i obrnuto i mislim da je to nekako važno jer baš cenimo jedno drugo i profesionalno, a zanimljivo za ovaj, da kažem, film je to što prvi put smo tada radili zajedno i zapravo ovaj poljubac koji ste upravo videli je naš prvi poljubac. I zabeležen vam je prvi poljubac. Bukvalno. E pa dobro, to je baš lepo. Mnogo vam hvala što ste došli zajedno. Meni je baš drago što ste zajedno bili kod nas. Družile smo se nas dve i ranije ovde umeđu nama, ali ti si prvi put kod nas. Ja sam prvi put i hvala vam što ste me zvali. I želim vam puno sreće i da se igra što više. Mislim da je vreme sada malo da se igra što više. Hvala, Maja. Hvala najlepše. Sutra sa vama naš Danilo Mašević. Vesti, to dobro znate, možete da pronađete na portalu nova.rs. Ja vam želim sve najbolje.